Evropska unija na ovaj način sebe diskredituje kao posrednika u pregovorima o normalizaciji zato što se statusno izjašnjava. Ona ima mandat Generalne skupštine Ujedinjenih nacija da podrži i pomogne pregovore o normalizaciji i da deluje kao statusno neutralna. Na ovaj način se ona svrstava, da tako kažem, na jednu stranu. I na ovaj način ono što ja mislim da je dosta važno podvući, potvrđuje se ta politika dvostrukih standarda, politika podrške Prištini, podrške vladi gospodina Kurtija, svim njegovim merama i akcijama, represije, negiranja prava i unutrašnjeg i međunarodnog prava u svakom smislu, što pokazuje i ovaj referendum neuspeli u krajnjem slučaju, stav srpskog naroda, ali sve one mere i akcije do sada, da je u stvari Evropska unija, ja bih pre rekao da su vodeće zemlje Evropske unije, dakle evropske velike sile, u suštini već od početka podržavale ovu tezu, dakle i nisu bile nepristrasne, već su bile pristrasne, podržavale su prištinsku stranu i odobravale mere i akcije prištinske strane da se uspostavi nova realnost na severu Kosova i Metohije i time utiče i na pregovarački proces, ali ja bih rekao i na rešavanje kosovskog pitanja. Ovoga puta i u ovom trenutku, u ovom nekom kontekstu, Evropska unija i Zapad daje prednost geopolitici. I u politici Evropske unije i prema nama, ali i prema nekim pitanjima u Evropi, u ovom trenutku dominira geopolitika, a ne kopenhaški uslovi i ono što bi u stvari za nas trebalo da bude u prvom planu. To je prva stvar. I druga stvar, teško da ima smisla razgovarati, znate, u bilo kom kontekstu, da li sada, sutra, preksutra ili bilo kada, o ulasku uz odricanje Kosova i Metohije. Prema tome, to prosto za nas nije tema.